24. marta bend Kanto Kođe i Nebojša obeležit će značajan jubilej 25 godina od osnivanja grupe. Iako je koncert prvobitno trebalo da se drži u Domu omladine, zbog velikog interesovanja premešten je u veći prostor Mixer House. Više o tome zna naša reporterka Neda Kurjački. Nedo, kako će Kanto Kođe i Nebojša proslaviti 25. rođendan benda? Minja, Kanto Kođe i Nebojša spremili su, možemo slobodno da kažemo, celovečernji program kojim će proslaviti 25 godina benda. Sve će početi projekcijom dokumentarnog filma o bendu, a zatim će se nastaviti koncertom koji će se sastojati iz dva dela. Prvi deo koncerta biće akustičan. Sa mnom je Vladan Rajović, bubnjar benda Kanto Kođe i Nebojša. Vladane, prvo, šta će publika moći da vidi u ovom dokumentarnom filmu o bendu i kako ste se uopšte odlučili da time otvorite koncert? Pa vidjet će retke snimke koje smo i mi negde zaboravili ili ih retko gledali. Znači, dosta stvari koje ne možete naći na YouTube-u, neke naše privatne arhive, i smo izvukli to i sklopili smo, izmontirali neki, da kažem, dokumentarni film. I onako ima zanimljivih intervjua i deliće nekih sa koncerata, snimaka, tako je, bit će zanimljivo. Što se tiče samog koncerta, odlučili ste se da prvi deo bude akustičan. Jeste li nekad ranije svirali tako na koncertu i zašto ovog puta akustični deo koncerta? Pa ovako, sviramo već 3 mjeseca smo na akustičnoj turneji, tako da smo svirali već nekih 10-15 koncerata i već dugo razmišljamo o toj akustičnoj svirci. Nekako imali smo na MTV-u to neko zanimljivo gostovanje gde smo 3 pesme obradili i videli da nam to dosta leži i da je zanimljivo da tako prezentujemo svoju muziku. Kako je publika reagovala na tim akustičnim koncertima? Pa jako dobro, jako su pozitivne reakcije. Vrlo je neobično nama bilo, sjedili smo uglavnom po pozorištima. Znači, nema one uzavrile atmosfere, odnosno izgleda kao da nema, ali uvijek negde na pola koncerta se ljudi otkrave totalno i jednostavno prevaziđu tu uštugljenost mesta, tako da to na kraju ipak bude rock koncert, znači akustični zvukovi i električni vajbovi, tako se i zvala to. E sad, pošto je 25 godina, mi smo mislili da napravimo koncert u Beogradu, baš da bude akustičan, ali pošto se poklopilo da bude 25 godina benda, onda jednostavno bilo je bez veze da sad pravimo akustičan samo koncert, a opet, pošto nismo svirali tu u Beogradu, nismo hteli da uskratimo ljude za taj doživljaj, pošto oni to još nisu vidjeli, to naše izvođenje akustično. Ali onaj drugi deo koncerta će biti ono na što je publika navikla svih ovih godina od vas. Kako ste to podelili, kako ste pesme podelili, koje ćete, u kom aranžmanu svirati? Pa, u principu, u tom akustičnom delu smo uzeli one koje najbolje zvuče iz tog akustičnog seta, tako da nismo, razmišljali smo, jednostavno smo prema zvučnosti pesme, kao šta nam bolje zvuči, to smo pojacili, mada veći deo koncerta će biti električni, odnosno koncert će biti prilično dug, sigurno 1, 2, 3 sata nas očekuje, pošto moramo, sa 7 albuma koje svirate po 3 pesme, to je već 4, to je već to vreme. Znači li to da će publika na ovom koncertu moći uživo da čuje neke pesme koje dugo nije čula uživo od vas? Da. Da, spremili smo se. Pa za ovaj akustični set tu smo osvežili dosta, sigurno jedno 10 novih pesama smo bacili u repertoar, tako da, mislim, koje ne sviramo već godinama, tako da ćemo to manje više sve izvesti na koncertu u Beogradu, i što znači, bit će sigurno jedno 10 pesama koje ljudi nisu čuli od nas, pa uživamo izvođenju 7-8 godina sigurno. Sad neminovno pitanje, sprema li band Kanto Kođe i Nebojša osim ove rođendanske proslave i neki novi album možda? Pa, ovaj koncert će biti zabeležen, što se pričamo o ovom koncertu, znači on će biti zabeležen i to će biti naš prvi koncertni album koji će biti izdat. A inače, band jednostavno non stop radi. Mislim, mi smo navučeni na svirku, non stop sviramo, a s obzirom da imamo dosta koncerata, onda, mislim, non stop probamo. A s obzirom da imamo dosta koncerata, onda jednostavno na probama se uvek nešto eksperimentiše, radi se nešto novo. I već imamo, da kažem, jedno 3-4 pesme nove, i vrlo skoro ćemo iznenaditi ili izdati, da kažem, novi singl koji će najaviti novi album.
Vladane, hvala najlepše. Dakle, za sve fanove benda Kanta, Kođa i Nebojša, sigurno sam da ih ima mnogo. 25 godina benda u Mixer House-u sledećeg četvrtka. Sve počinje u 9 časova. Dođite na vreme da biste videli i film koji je bend pripremio za vas i naravno da biste uživali u, kako je Vladan upravo obećao, 2,5 sata žive svirke. Sigurno će biti fenomenalno, svakako propratit ćemo i taj događaj. Bila je to Neda Kurjački.